Ajde bi, izvođač rado. Kako napreduju radovi? Evo, vidiš. Aha. Napreduju silno. Svaka čast. Napred izvođač. Šta uradili ste s ovo drvo? Pa ste uspeli da ga spasite? A? Da ga spasite. Ode u našu klinicu. A? Gde ode? Zelenilo. Pa odeli u komunalac ili ste ga bacili? Komunalac. Dobro, valjda će se spasiti. Pa da. Eto. A vi ove ploče skupljate? Da. Dobro. Komšija, kako? Rešava. E? Za ove moje 40 godine koje prisutan ovde, ovo je četvrta podloga. Četvrta? Četvrta podloga koja se menja. Je li tako? Je li to? Pa jeste, a ovo drvo ga nema, iščupali ga. Dva su spasili, a jedno su slomili. A dva spasili? I odno, odno. Prebacili, valjno će negdje ih sada, se ne znam. A šta planiraju s vama? E to se ne znam, evo ga šef, evo ti ga šef iz gradnje. Dragan? Ne. Ne, ovo ću ga pitam šta će tamo da bude.